Red S klan je nastao od tima ESL, tima Paprike, negde u januaru mesecu ove godine. Zbog neslaganja sa tadašnjim rukovodstvom OSC klana, jer nije prihvatalo to što mi imamo uspehe i što igramo ESL. Pa smo se izdvojili, napravili klan, zašto Red Supreme. Bilo je par predloga tada, ovaj nam se činio kao najbolji. Ništa nešto specijalno, nego eto tako je zvučno. Od tada smo odlučili otprilike da bi nam vreme u 6 prime time najviše odgovaralo, zato što igramo sa 3 tima aktivnu srebrnu ligu, koja počinje od 8, tako da nam ovaj prime time savršeno odgovara da uklopimo oba dve stvari. A pritom ovaj deo sveta ovde je najbogatiji što se tiče golda, tako da smo u ovoj godini na 3. poziciji po farmanju golda od svih klanova na ovom našem serveru. Naši neki ciljevi jesu da konstantno održimo visok odziv igrača koji dolaze na Clan War. Znači, bilo koje doba Clan War imamo 3 ekipe. Neki cilj nam je da oformimo i 4. Tako da bez bojazni možemo da pariramo bilo kom. Do sad smo imali sve najjače protivnike ovde, sa svakim smo uspeli da izađemo na kraj i da ostanemo već eto oko 10 meseci na ovoj poziciji i da uspešno pored Clan Wara igramo i ESL, da spojimo sve zajedno. Ove balkanske turnire, ja mislim 8 do sada je održano, neka od naših ekipa je osvojila 5 turnira. To pokazuje našu superiornost u ESL timovima što se tiče Balkana. U Go for Votu imamo samo 2 osvojena, ali tu je malo veća konkurencija, nadam se da će uskoro biti malo više uspeha. Naš klan je otvoren konstantno za nove igrače. Glavni uslov je aktivnost i naravno određen broj tenkova i određeni skill igrača. Svakom dajemo priliku, ko baš ne zadovoljava uslove, imamo i drugi klan Red International, koji je zbog velikog priliva igrača osnovan da bismo proverili te neke igrače koji su na granici, koji ukoliko se tamo pokažu kao dobri, automatski prebacujemo dalje kod nas. I tako, to su neke osnovne činjenice i podaci o našem klanu, dosadašnji uspesi i ciljevi za ubuduće. Mister, da li te zanima još nešto? Ništa, to je ono, lijepo si rekao, nemam šta da dodam. I ja sam sam došao u ovaj klan najviše zbog ESL-a, jer sam tad bio u ESL ekipi sa SOP-om. I ovaj klan je praktički, eto, kao što Maksa reče, bazira najviše bio na ESL. Mi smo imali još par uvijek ekipa. Još uvijek, da, što je najveći broj ekipa. I ja, kad sam došao jedan osobno... Jedan tim nema, to je taj broj ekipa. Kad sam osobno došao u klan, baš sam se preporodio što se tiče ESL-a i baš sam postao jedan, mogu reći, prvo igrač što se tiče ESL-a. Jednostavno, da nisam došao u Red S, mislim da to ne bilo moguće. Mislim, možda sad nekom se čini da ja malo pretjerujem, ali to je tako, znači... Kad sam došao u Red S, upoznao ekipu, treninge, ovo ono, sve što sam radio ovdje zadnjih pola godine, ili koliko sam već u Red S-u, sam puno toga naučio i jednostavno imamo sad svoju ekipu ESL koja je jako dobra. Imamo 4 ekipe, ja mislim ESL, koje jako dobro rade, tako da je to ono što nas najviše zanima, a uspjeh na klanskim borbama je samo došao nešto nevezano za to, ali eto, pokazao sam se jako dobri u klanskima i to je ono što... Kao posljedica timskog rada u ESL timovima. Timski rad je najvažniji, a to nam najbolje ide. To smo najbolje istrenirali i mislim da je to uspjeh ovoga klana, baš ta timska borba koja je se stvorila najprije u ESL-u. Ništa, Maxo, nećemo baciti koji Stronghold da malo ljudi vide. Pa ide, pozoviš. Možeš ja napraviti. Možeš ti da ga napraviš. Možeš. Ćemo tier 8. Pošto mi već imamo 2 tima tamo koji igraju u osmice. Ja ću zvati pa ćemo otići dole pa ćemo im reći ko može. Da napravimo tier 10, šta misliš? Pa može, ajde.
Ajde, napravit ću pa ćemo... Tim što oni igraju osmice. Ajde, ja ću da odem dole u kanal da pitam za to i vraćam se. User left your channel. To je na osnovu što se tiče RDS-a. Ja se nadam da smo malo bili sadržajni što se tiče Maxa inače. Onaj lik iz Herobrinovog videa. Svima vam je poznat njegov glas. Mogu reći da je jako dobar komander. Da jako dobro vodi klanske. Jako dobro vodi SL timove. Tako da... Drago mi je što sam upoznao tog čovjeka. Njega i Sopa. Jer oni su me uveli u taj SL. I sve ono što trebam. Naučili me o tenkovima, naučili me o opremi, naučili me o timskoj borbi i najprije njima moram biti zahvalan što sam postigao određeni uspjeh na SL turnirima i što taj uspjeh iz dana u dan raste. Kad sam ja došao u Red S, znači u Red S nismo bazirani samo na klanskim borbama, na klanu, nego smo najviše bazirani na taj SL, znači 4 ekipe po 10 ljudi, znači to je 40 ljudi u klanu, znači to je jedan veliki broj. Evo ja ću da izađem. Mister prebacu.